manje kilograma, bolja linija. Sa Hot Shapers pojasom ćete imati savršeno ravan stomak. Tvorci Hot Shapers Helenki su napravili novi revolucionarni pojas koji možete nositi dok radite, učite, šetate, trčite, obavljate kućne poslove, gledate TV ili surfujete po internetu. Znojećete se i do 4 puta više nego u poređenju sa ostalom odećom. Neotex materijal omogućava da unutrašnji sloj tkanine povećava telesnu temperaturu, zbog čega se više znojite. Spoljni deo tkanine apsorbuje višak znoja, dok odeća i pojas ostaju stalno suvi. Ovo je sjajno. Čim ga obučem, popravi mi liniju. Izgleda kao da mi treba odeća dva broja manja. I više se znojim, 3 puta više nego inače. Tako sagorevam i kalorije. Izbacim sve toksine iz tela i nemam više spoilere. Zaboravit ćete na spoilere. Hot Shapers pojas neprimetan ispod odeće. Nežno, ali čvrsto obavija struk i neće se istegliti. Neće se ni prevrnuti dok sedite, a pomaže da leđa držite pravo. Nema kopče, dugmad, debele šavove ni cipzare. Jednostavan je i praktičan za upotrebu, jer telo omogućava prirodne pokrete. Razvucite ga koliko god možete, uvek će se vratiti u prvobitni oblik. Neverovatno je, prosto osetite kako kalorije sagorevaju dok vi obavljate nešto. Izgubio sam par kilograma i mislim da sam definisao mišiće stomaka. Od tvorca hit proizvoda Hot Shapers Helenki stiže nam Hot Shapers pojas za žena i muškarce. Nosite ga dok radite, učite, trčite, šetate, radite po kući, gledate TV ili surfujete internetom. Pozovite i poručite Hot Shapers pojas odmah. Pitajte naše operatere i za ostale Hot Shapers proizvode. Oblikujte celo telo jedinstvenom Hot Shapers odećom. Ovog leta ćete imati ravan stomak, zahvaljujući Hot Shapers pojasu. Znojećete se i do 4 puta više. Pojas je neprimetan ispod odeće i udoban za nošenje. Pozovite odmah 021-487-1377 i poručite Hot Shapers pojas po specijalnoj ceni koju vidite na ekranu.